Bog nam kroz život daje ona iskušenja, patnje i bol koji će nam pomoći da prepoznamo i ispunimo svoju sudbinu. Ostavlja ih kao belege kraj puta kako bismo put lakše sledili i na raskrsnicama birali najbolji pravac. Ovo je isečak iz romana Petkana. Upravo ovaj roman je doživao svoju ekranizaciju i drago mi je što ću u narednim minutima razgovarati sa mojim gostima. Predstavit ću prvu moju gošću. U pitanju je Milica Stefanović, glumica koja glumi gospodara ljudskih slabosti u filmu Sveta Petka Krst u pustinji. Milice, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, hvala na pozivu. I tu je reditelj ovog ostvarenja, Hadži Aleksandar Đurović. Aleksandre, dobar dan i dobrodošao. Bolje vas našao. Hvala mnogo što ste izdvojili vaše vreme i što ste došli da razgovaramo o tome kako narod kaže najvoljenijoj srpskoj svetiteljki. U pitanju je Sveta Petka i upravo film Sveta Petka Krst u pustinji je doživao svoju beogradsku premijeru 8. septembra. Pre toga svetsku premijeru u Moskvi. Hajde da krenemo od toga. Aleksandre, tebe ću da pitam, da li su se ispunila tvoje očekivanja? Pa da, ja nekako sa tom pričom, evo, živim od 2016. kad je počeo da se radi scenario, pa smo onda, dok smo došli do tog snimanja 2018. i 2019. pa je onda uhvatila korona, pa se produžila ta postprodukcija i eto, što kaže, do premijere nekako, već sam odgledao film, jedno, 20 i nešto puta, tako da malo sam se, što kaže, i umorio, već sam ono krenuo razmišljam o sledećem projektu, ali nekako sad kako smo krenuli u promociju, sve se nekako sad vrati, neke lepe uspomene i ponovo ekipa na okupu, tako da zaista po reakcijama publike vidimo da se ljudima film sviđa, do sad je 38.000 gledalaca, ja mislim zaključno sa sinoć. Tako da brojke napreduju, interesovanje je veliko, tako da što kažeš, šta više da se čovjek poželi. 20 godina, 21 tačnije, je prošla od kako je objavljen roman Petkana. Verujem da je trebalo neko vreme da bi cijela ta priča i sazrela i da bi se to predstavilo na pravi način. Pre nego što upitam nešto i Milicu, reći ćeš mi da li su ljudi bili upućeni u život Petkane? Pa, čitaoci romana su svakako znali više. Evo, mi se baš susrećemo sa mnogo ljudi koji znaju, opšte stvari znaju koliko je ona voljena i poštovana, ali ne znaju mnogo zapravo iz njenog života, jer ono što u njenom žitiju piše, zapravo u njenom boravku u pustinji, to su dve rečenice koje glase a kako je tokom 40 godina bilo i kako je se mučila, znaju ona i gospod Bog. I to je sve. I onda je zapravo ceo fokus mog filma upravo bilo to da vidimo kako jedna obična devojka koja je pobožna postane najvoljenija svetiteljka. Da. A Milice, ti si imala zahtevnu ulogu. Dakle, pored Milene Predić koja se našla u ulozi Svete Petke, ti si sa druge strane glumila demona, odnosno gospodara ljudskih slabosti. Šta ti je bio fokus u celoj toj ulozi? Na što da se fokusiraš? I da li si se glumila u odnosu na Milenu, odnosno na lik Svete Petke, ili si imala negde svoj fokus kao na samostalnom liku, karakteru, demonu? Pa dobro, neću protivrečiti, jeste bilo teško izabrati sredstva kojima ćemo da gradimo taj lik, ali je s druge strane postojala putanja koja je pre svega ispričana kroz roman i to je jedna vrlo precizna putanja koja opisuje prosto stepen po stepen, znači tog puta Svete Petke i sa kojim se ona sve iskušenjima susreće, tako da smo Aleksandar i ja puno pričali kako da se ta priča postepeno gradi. I nekako nam je stalno to bilo na umu, pa kao iz života, znate, kad smo na nekoj stramputici ili prosto kad imamo te neke unutrašnje glasove, kako nam se sva ta iskušenja pakuju, to jest pojavljuju u različitim oblicima. Nekad je nešto što je vrlo dopadljivo i atraktivno, bude baš ono što nas je malo skrene s puta. Tako da smo tako i gradili lik mraka sveta, što isto volim da kažem jer je baš tako navedeno u knjizi. I s druge strane, baš to što ste vi rekli, naravno sam se nadovezivala na Milenu jer je pre svega moj lik postoji u odnosu na nju i
da nekako kažem je sastavni i njen deo, to jest nije njen deo, ali nju prati. Tako da bi bilo vrlo značajno da vidim kako to nekako Milana doživljava i radi i da se na to nadoveš. I kada kaže upravo u ovom romanu Satana menja obličja i kuša ga, mi smo videli upravo u toj ulozi različite iskušenja kroz koje je prolazila tada Petkana. I kada se stavimo u dojam današnjice, prosto nam je neverovatno da uporedimo ta dva vremena koje su neminovno različite. Ali šta je za danas greh? Da li smo mi svesni zapravo koliko smo grešni? Ja mislim da negde duboko u sebi svako od nas zna šta nije dobro. Sad gomila ljudi pravda neke svoje misli, neke svoje dela time, pa takvo je vreme, pa su takve okolnosti, tako uvek su bile, mislim, i dobre i loše okolnosti, i dobro i loše vreme, i dobri i loši ljudi. I nekako mislim da je ono u čemu čovjek nije evoluirao za sve ove stotine hiljada, da ne kažem milion godina, je upravo njegov karakter, njegovo biće, jer ljudi su, ja mislim, podjednako kao i u 10. veku kad je živela Sveta Petka, kao i pre 20 vekova u vreme Hrista i pre toga. Dakle, ljudi su i dalje skloni padu, skloni prosto i grehu i iskušenjima i nekako na tome mora da se radi svakodnevno, svako kao pojedinac, bez obzira na kom je nekom duhovnom ili intelektualnom ili kulturološkom stepenu u svom životu. Nije opravdanje ni da ako neko teško živi da treba da čini zlodela, nije ni opravdanje da ako neko super živi treba da ga baš bude briga za svet koji loše živi. Znači, prosto, to su nekako zaista stvari duboko etičke i mislim da onako, ja uvek onaj kažem 10 Božjih zapovesti i tih 7 smrtnih grehova, to je sve što treba da znamo sad, što se ne podsjećamo baš često na to, to je već drugi problem, ali nekako veza ovog filma, odnosno ono što film čini upravo prijemčljivi današnjoj publici je upravo to da oni mogu da se identifikuju sa Svetom Petkom. I da sve to kroz šta je ona prolazila u drugim okolnostima, mi to kroz to prolazimo i dan danas, evo, kaže, možda i u studiju, možda i kod kuće, možda i kad odemo na pijac ili odemo, znači gde god imamo neki susret i mogućnost da prosto padnemo u neki gnev ili greh ili neku pomisao, tako da eto, to je nekako ono što vidimo da ljudi prepoznaju u filmu i da im je zaista na taj način približen lik Svetitelja. Samo ću se na kratko nadovezati i dao si mi lep šlagvord da te pitam. Pre 2-3 dana izašla vest da je pokrenuta inicijativa da se iz škola izbaci veronauka kao predmet. Ne znam da li si to ispratio. Video sam negde na društvenim mrežama. Kako nam uopšte to ide u prilog u današnjici? Pa prva loša stvar je bila kad je uopšte pokrenuta veronauka, to je što je nekom dat izbor da li veronauka ili građansko vaspitanje. To uopšte nisu stvari koje se isključuju. Znači, neko treba bude civilizovan i građanin da zna šta je normalno i šta je bonton i šta su neka sociološka pravila, a s druge strane taj isti čovjek možda bude i vernik i da poštuje i svoju i tuđe vere i potpuno, mislim, to je kao da nas ne kaže da li ćete muzičko ili likovno. Mislim, kao da morate da birate. Ili kao nećemo fizičko zato što nekome se ne trči. Mislim, prosto to je prosto uprošćavanje i banalizovanje, nažalost, i prosvete i obrazovanja i svega što ima nekog smisla. Tako da uvek postoje, naravno, i uvek i kad je pokrenuta inicijativa za veronauku u školama, tad su se neki bunili. Mislim, ja prosto zaista ne vidim uopšte problematiku da sve postoji i da prosto postoji izbor, jer to je neka demokratija u kojoj mi navodno živimo. Tako da, zaista, nekako je sad u ovom svom turbulentnom vremenu i podelama i svime, mislim, kao da ljudi traže samo još jedan razlog da budu u konfliktu i da nešto se još medijski pumpa, da bude neki haos, a zapravo uopšte to sve... Dobro, prepostavljam da će ih ovaj film približiti malo veri. Pa evo, ja sam zaista prijatno iznenađen, kažem, osim što mi prijaju, dakle, kad čujem eto od monaštva, sveštenstva, lepe kritike, jer nekako su oni tu najbliže tom pozivu, pa kada oni kažu da je zapravo to tako, kako je prikazano, zaista tako, to mi nekako daje
neku satisfakciju, ali s druge strane mi mnogo znači, evo, dobio sam od ljudi drugih veroispovesti, od muslimana, od budista, od ateista sam dobio zaista lepe kritike. Znači, ljudi koji, naprimer, uopšte nemaju nikakve veze, što kaže, sa pravoslavljem ili sa crkvom, čak ih uopšte ne zanima, ali ih je dotakao film. I to je nekako baš uspeh filma je zapravo to da on kao umetničko delo prevaziđe sve te podele, da prevaziđe tu etiketu hrišćanskog pravoslavnog filma, kako god neki nazivali, i da zaista dotakne gledaoca kao pojedinca. Meni najvažnije je to kako čovjek kad izađe iz sale se osjeća. Neki ljudi nam kažu osjećali su mir posle filma. Vidimo na gomilovih premijera da ljudi posle filma onako ni ne tapšu ništa, onako samo ostanu u tišini i nekako valjda proživljavaju to što su vidjeli i preispituju se, tako da to mi je nekako najbolja kritika. Da, nećeš mi zameriti, Milica, imam i za tebe pitanje, ali samo da se nadovežem još na ovo. Zapravo, ko je onda pouka filma? Da li treba svako da je izvuči ili postoji neka univerzalna pouka ovog ostvarenja? Pa negde, što je nama profesor stalno govorio kao autor, i moramo da imamo temu i ideju. Tema je ono čime se film bavi, a ideja je naš stav. I moj stav u odnosu na film je upravo da čovek bez vere, u bilo kom smislu, nije ništa. Znači da ne mora to bude nužno religijski, mora možda čak da veruje u sebe, da veruje u Boga, da veruje u šta hoće, ali da ima neki cilj i da taj cilj bude prosto nešto što je pozitivno u životu. I da se kroz gomilu, mislim, prosto svaki dan smo suočeni sa mnogo toga negativnog. Zaista, eto, kako mi kažu neki gledalci, ta dva sata u bioskopu im je bilo kao otprilike, zaboravili su da postoje svi problemi i nekako ih je smirilo i vratilo na neka podešavanja, podsjetilo na neke vrednosti. Dakle, te vrednosti koje mi ističemo u filmu su neke, ja mislim, osnovne ljudske vrline i to je zaista nešto što moramo stalno da gradimo i na čemu mora da se radi. Tako da i ja sam kao autor i mi svi koji smo radili na tom filmu kroz proces filma, dakle, negde i sazreli i možda došli do neke nove lestvice na tom duhovnom nivou. Milice, koju pouku si ti izvukla iz ovog filma? Šta je tebe film naučio, s obzirom da verujem da si se jako informisala o samom životu Svete Petke i dosta toga si naučila upravo kroz ovaj film? Pa sad je malo teško pričati nakon Aleksandra, toliko toga lepog je rekao. Ali možda, ajde, ako uzmem u obzir ceo proces i sam rad na filmu, ali i sve ovo posle što je jednako bitno, jer ono što mi ne smemo nikada zaboravimo kao umetnici, da mi radimo za neko, koliko god da mi uživamo u procesu, da je naš ego pun i tako dalje, te neke druge krivine koje su propratne na našem umetničkom putu, nikad ne smemo da zaboravimo kome je to namenjeno. Znači, namenjeno je publici, namenjeno je ljudima i ima za cilje da ih, kao što je Aleksandar rekao, dotakne, da nešto probudi u njima. Pa u tom smislu, baš ovo što si ti rekao, za mene najveća pouka da kada ispred sebe imate jaku i iskrenu priču, na koji način ona uspeva da prevaziđe sve polarizacije koje su u našem društvu stvarno jake i prisutne, možda najveća, da kažem, društvene iskušenje, sva iskušenja su lična, da kažem, u odnosu na društvo, najviše smo suočeni s tim da stalno moramo da biramo strane, s kim smo, za kog smo i tako dalje. A onda, kada dobijete priliku da radite na ovako nečemu, na ovakvom materijalu, veliko je bogatstvo, jer upravo to vidite kako, na koji način se prevazilaze barijere i baš ovo što stvarno da se ne ponavljam, ali na koji način ljudi iz različitih društvenih struktura mogu za sebe da nađu delić istine i neke ljubavi da ponesu. Kako je izgledalo snimanje u pustinji, u Jordanu? Saradnja sa ljudima iz Jordana koji su i podržali celu ovu priču? Pa mnogo uzbudljivo. Mislim, ja bi sad kao mogla da pričam to naširoko o tom, jer to je prvo kad se susretnete sa takvom prirodom koja je do te mere različita od svega što ste imali prilike da iskusite, bar ja nisam nikada ranije bila na takvim mestima. Prvo vas to, znači ta nekako magičnost tog prostora, prvo je to nešto što se kaže moderno rečeno uradi, onda se susretnete sa drugom kulturom, pa od onih banalnih stvari, kakva je hrana koju oni jedu, kako se oblače ti ljudi, kako žive zajedno sa tom surovom prirodom, kakav je njihov doživljaj sveta. E, onda smo naravno imali i glumce, doduše, ne sad, mislim, to su jordanski glumci, ali smo imali isto tako i beduine, ljude koji žive u pustinji, koji su
bili saradnici na filmu. Koji u 21. veku i dalje žive pod šatorom. Da. Bez prosto struje, vode i uspevaju. I ništa im ne fali, verovatno. Imaju koze neke, imaju kamile i to je to. Da. Neverovatno. I onda prosto mi kažemo sebi koliko imamo razloga da budemo zahvalni i srećni, a često to zaboravimo. Da ne tražimo ništa, nego samo da se zahvalimo na svemu što imamo. Aleksandre, koji detalj iz života Svete Petke, odnosno Petkane tada, je tebi najfascinantniji? Pa ono što negde, ja sam dobio sad neke ovako iz kolega iz struke, kao, pa falio im, kaže, u filmu im fali kao motivacija. Zašto je ona otišla? I onda to je upravo meni zanimljivo, zato što mi svi nekako imamo utisak da čoveku mora da se desi nešto jako ili tragično, ili dramatično, ili neka velika promena u njemu da bi se on odlučio na neku promenu ličnu, u bilo kom smislu, u ovom slučaju da Sveta Petka koja se odluči da ode. Naravno, to čudo njenog isceljenja, dakle, ona je, ko ne zna, ona je kao devojčica oslepela i bila je slepa skoro 6 godina i onda je progledala. Ja kažem, to ovako kad ispričate, kao, pa dobro. Ali u stvari, nekako kad uđete dublje u to, zaista, kad uzmete u obzir da je to bilo dete, ne znam šta više nekome treba, kao prosto neka zahvalnost Bogu ili u šta god veruje, da bi prosto se odlučio na takav neki put. Naravno, njen brat je se zamonašio, ostala je bez oca, majka je umrla i ona je prosto ostala, dakle, u toj ljubavi prema Bogu. Nakon hodočašća koje je imala u Jerusalim, ona se odlučila, dakle, da ode u tu pustinju. I taj možda prelomni trenutak te odluke, to je zapravo nešto što je mene lično dotaklo kao autora. To mene je podsjetilo na trenutak odluke kad sam ja rekao da želim da snimim taj film. I od tog trenutka sam se sretao sa toliko stvari, toliko prepreka i toliko iskušenja, ali sam i dalje negde opstajao na tom putu sa tim da ja to moram da uradim. I na kraju se onda sve otvorilo i danas smo tu, eto gde smo. Ali zaista taj početak puta od te 2016. godine... Nije bio lak. Nije bio lak. I u tom smislu sam napravio neku paralelu upravo da mi možemo da svetitelji koji treba budu na neki način nama idoli, primer nekog našeg puta, upravo je nekako to bio primer. I zaista ceo taj proces sam nekako poistovetio tu muku našu. Mislim, mi smo naravno tamo bili 3 nedelje, snimali smo 16 dana i onda kad vidimo kako je nama bilo i ole civilizovanim uslovima, onda razmislite kako je njoj bilo bez ičega. I to onako još čoveka dodatno, što kaže Milena govorila, da čoveka smiri pustinje. I mi smo nekako svi prosto se vratili na neka fabrička podešavanja kroz taj proces i upravo je nekako možda najfascinantniji taj trenutak odluke, jer to su neke od najbanalnijih stvari od svakodnevnih. Kad mi danas odlučimo, ustaje mi se iz kreveta, ne ustaje mi se iz kreveta, treba da uradi nešto za sebe, za nekog drugog. Svaki dan smo suočeni s tim odlukama i onda kroz prosto te neke stvari mi se razvija. Ono što nas uči roman, ali nas uči i ovaj film, to je čekanje. Dakle, strpljenje. I kroz roman, ali i u filmu, vidimo da su roditelji dobili Petkaninog brata, ali i Petkan u poznim godinama. I da su negde morali kroz svoj život da se nauče čekanju i strpljenju da bi dobili takvu decu i takav blagoslov. Da li mi danas znamo da čekamo? Eto, pitanje Milice i za tebe i za Aleksandra, naravno. I da li smo svesni da zapravo stvarno jeste strpljen, spašen? Eto, uzeli ste mi reči iz usta, to je sve što bih mogla da kažem i što moramo sebi stalno da ponavljamo da ne bi upadali u taj vrtlog osjećanja i misli koje nam neka ubeđenja da nešto mora sad i odmah da se desi donosi. Donose nam stvarno mnogo nemira i patnje. A nekako život nas stvarno nauči da nikad ni onako kako mi zamislimo ne dolazi u obliku u kom mi želimo. Tako da je to neka lekcija koju valjda iznova moramo da ponavljamo. I još jedno filozofsko pitanje je, i kroz roman se poteže, to je da je Petkana progledala baš onda kada je njen brat odlučio da se zamonaši. I onda se postavlja to filozofsko pitanje, da li nam Bog nešto da, a da nam pre toga nešto oduzme?
Pa ja mislim da svakako, samo što mi to iz trenutne tačke gledišta posmatramo kao neku veliku tragediju ako nam se nešto što nismo planirali desi ili nam se oduzme nešto što mislimo da nam pripada. Ne vidimo širu sliku. Ne vidimo širu sliku i upravo je to što sam ja malo pre rekao. Dakle, u trenucima kad sam ja krenuo spremam film, kad sam imao nula dinara, kad sam krenuo, šest puta je film bio odbijen na konkursima Filmskog centra Srbije, bez bilo kakve šanse da se to snima u Jordanu, prosto tad nisam imao ni koproducenta, ni podršku Jordanskog filmskog centra, ni sponzore. I onda kad se nađete u tome i kao hoćete nešto da uradite, onda shvatite zapravo, obećali su nam onda neki ljudi pare pa nam nisu dali i tako. I sad nekako kad tako vidite, onda dođete do trenutka kad smo mi porodično završili snimanje, ostalo je sad još dosta para koje treba se daju za postprodukciju i mi smo onda odlučili da prodamo kuću na moru da bismo završili film. I onda nekako sad kad pogledate, upravo to je neko od novinara baš pitao na pres konferenciji, pa kao eto, vi ste izgubili jednu vrstu materijalnog, ali ste dobili na kraju, što kaže, film koji je sad jedno već duhovno bogatstvo i mi zaista eto to posmatramo kao jednu vrstu ktitorstva. Ne kajete se ni u jednom trenutku zbog te odluke. Ne, zaista, jedino što je majka napravila dobru šalu, a to je da za sledeći film nemamo još jednu kuću, tako da moramo da nađemo neki drugi način. Nadamo se da će ovaj film doneti i otvoriti neke nove mogućnosti. Ali svakako, eto, u tom smislu, čovjek stvarno mora da bude negde razuman, koliko god da ima i da nema. Mislim da ljudi se izgube, opet kažem ono što smo rekao na početku, da ljudi negde pravdaju to, pa eto tako je vreme, pa brzo se živi, pa mora sve tako, ne mora. Mislim, i dan danas postoje ljudi koji odu, žive na selu, mirno, osame se, van grada, van ove vreme, van tog ludila. Naravno, mislim, što kaže, nije sve za svakoga, ali neki ljude baš, što kaže, radi taj adrenalin, vole da su stalno u nekoj brzini pa im bude dosadno kad dva dana nemaju šta da rade, ali nekako mislim da šta god radili ne smemo da izgubimo sebe, ne smemo da izgubimo tu svest ni ko smo, ni šta smo, ni da sve što imamo je ipak neka vrsta dara, koliko god da smo mi mislim da smo zaslužili. Ništa nam nije obećano. Mislim da ništa, i kao talenat koji vam je neko dao, ja to gledam kao vrstu kredita, jer mnogi ljudi su protraćili svoje talente, protraćili velike milione. Mislim, kad uzmete neko ko ima 50 miliona, onda pite kako si uspod ih spiskaš. Nema toga što ne može da se protraći. Ja bih bolje. Nema prosto toga što ne može da se potroši na ovom svetu, a najgore što se potroši je duša. Jeste. Milice, da li je ovo jedna od zahtevnijih uloga u kojima si se našla do sada i šta te očekuje u nekom narednom periodu? Pa da se vratim na ovo prethodno pitanje, ne znam šta me očekuje, bit ću strpljiva. Milina je često pominjala baš u ovom procesu govora o filmu i o svemu kako je davno pre 10 godina snimila film Sveti Georgije ubio važdahu, upravo u kom je Aleksandra nju i video, i kako je bila sigurna, je sad posle ove role koja je zaista bila upečatljiva, sigurno dolazi nešto novo. E sad ja neću da se upecam na tu istu kako da kažem udicu. Znam za jadac. S druge strane, nekako mi je ova uloga došla u zrelim godinama, ne samo umetnički, pre svega lično, tako da nemam tu vrstu žara i sad nestrpljenja, mora sad i mora odmah. Ono što je lepo vezano za naš posao, što ga ja nekako doživljam kao neki maraton koji trčimo, mogu da se bavim glumom do poslednjeg dana mog života. U tom smislu nije trka na koji ću sad brzo da se potrošim. Tako da nadam se da me očekuju pa bar još neka ovakva uloga do kraja, stvarno da ne budem ni što se kaže alava, jer ovo nisu stvari koje se prosto ni često rade, niti su stvari koje za koje se često neko, mislim, uzima, više se, mnogo sam više u ovim nekim, da kažem, svakodnevnim savremenim ulogama bila i oprobala se, tako da mi je ovo došlo u pravom trenutku. Da, verujem. I Aleksandre, pitaću te još dva pitanja za sam kraj. To je gde počivaju mošti Svete Petke danas i svesni smo da i dan danas se dešavaju brojna čuda nad njenim moštima. Mošti su od 1641. godine, dakle kada je tadašnji moldavski car pobedio Turke koji su odneli mošti iz Beograda. Zanimljiva je jedna onako anegdota. Dakle, film je završen prošle godine, nenamerno, prosto je to, rekli smo, taj proces je trajao i zbog korone i sve, a to je bilo tačno 500 godina od kada su mošti odnete iz Beograda.
Znači, 1521. godine... Ništa nije slučajno. Da, 1521. su Turci sa sve nesretnim narodom i još nekim relikvijama koje je Sveti Sava dobio u Svetoj zemlji, odneli su i mošti Svete Petke sa Kalemegdana, tamo gde su počivale, gde je danas kapela. I nakon, eto, skoro 100 godina, rumunski car je uspeo da ih vrati i one su danas u Jašiju, dakle, to je mali jedan gradić na granici sa Moldavijom. Ja sam bio tamo 3 puta, ići ću sad ponovo na premijeru filma. Mitropolija iz Jašija želi da organizuje tamo i to je onako veliki blagoslov i možda će mi biti jedna, da ne kažem, možda i najdraža premijera filma. Tako da Srpska pravoslavna crkva, odnosno Agencija dobročinstvo, vodi u Jaši i zaista je to kogod osjeća neku potrebu i želi, ja pozivam ljude, to je zaista predivno je mesto i veliki je blagoslov dotaći prosto eto, te mošti, kao što vidjet će ljudi i u filmu. I baš evo, stigla mi jedna divna poruka od neke gospođe, majci je baš pisala na Instagramu, kaže hvala vam puno što ste stavili i taj deo na kraju dokumentarni, jer kaže ja nisam u mogućnosti da odem tamo, a drago mi je da vidim kako to izgleda. Tako da eto, puno stvari nekih tako ljudima znači i eto, prosto mislim da svako će imati, ko voli Svetu Petku, da eto, ima taj blagoslov da je poseti. Da je poseti, a ako ne, onda makar da pogleda film i da uživa, jer su podaci koji su u filmu istiniti i fascinantan je bio život Petkane. Hvala mnogo što ste bili danas moji gosti. Bilo mi je zadovoljstvo da vas ugostim. A vi, poštovani gledaoci, ostanite uz nas i u narednim minutima.